Ima jedna mala pričica u vezi toga. Nekakav mali mrav rešio da ide u Jerusalim. I to objavi svima da on ide u Hadžiluk, u Jerusalim. Životinje se skupe oko njega i počnu da mu se smeju. Kakav tvoj Jerusalim? Pa ti nikad tamo ne možeš da stigneš. Ti si mali, ti si neznati. Kako ćeš ti stići tamo? Nikada. Imaš da pređeš preko velikih prepreka. Tu su i reke, i planine, i mostovi, i more, i tako dalje. Ti to nikad ne možeš dostići u Jerusalimu. A on njima kaže, znam ja, vrlo dobro znam, da ja neću stići i neću moći stići u Jerusalim, ali ja hoću da umrem na putu za Jerusalim. Eto tako i kod nas, monaka, tih malih mravi, jeli, mi znamo da nećemo nikada stići savršenstvo to koje je Gospod stavio pred nas, ali je naš cilj da na tom se putu nađemo, idemo i na tom putu da i smrt nas nađe. To je ono što je bilo za nas najvažnije. Oče Igumane, vaš monaški život traje već dugo decenija, nekoliko decenija. U manastiru Studenica ste takođe dugo, od 60